Znate li priču o Beckhamu, frizuri, slačionici i 6 miliona evra? Gde je kosa, tu su i makaze. David Beckham je u vreme dok je igrao za Manchester United i Englesku bio velika zvezda. I dalje je. Njegovi slobodni udarci bili su simbol koliko i različite frizure. Kompanija Brylcreem, koja je pravila kreme za kosu, daje mu 6 miliona evra da bude njihovo zaštitno lice. Kada su vidjeli da se posle 2 godine ošišao skoro do glave, vlasnici umalo nisu pali na teme. Kao i prodaja. Pala je za 25%. Ipak, poznatije šišanje je bilo nekoliko godina kasnije. Beckham je sada odlučio da pusti kosu i napravi čuvenu Cherokee frizuru. Svestan koliko bi to moglo da razbesni njegovog trenera, Alexa Fergusona, on trenira sa kapom na glavi. Ulazi u autobus, u hotelu, slično i za doručkom. Dolazi na utakmicu takođe pokrivene glave. Pred sam izlazak na teren skida je, a Ferguson prvi put vidi novu frizuru. Da si to sklonio sada odmah. Ne šalim se. Ošišao kosu koliko god je mogao za to vreme u tim uslovima. Sa sponzorima se može, sa Fergusonom ne.